Dobrodošli narode u još jednu Skincraft Cvet epizodu. Sva što radimo ovdje, samo se ne tetoviramo. Danas u mom studiju lice prelepo, preozbiljno, šarmantno, najlepša dama bele kuće. Sa nama danas Jelena. Bravo, kako lepa najava. Pa ja sam doletila kod tebe kada sam čula da radiš mnogo dobre tetovaže. Ja nikako da se dogovorimo za tetovažu, danas smo se nekako navatali. Nešto da uradim, nešto sitno, jer vi stalno mene gledate kako radim velike i ozbiljne tetovaže. A ja nekad znam i po nešto sitno, pikolo. Tako da, Jeco, šta ćemo radimo danas? Tetovirat ću prst. Biće vezano za porodicu, znači roditelje, braću. Ne bih da otkrijem sad baš sve. Hoću da ostanem do kraja da vidiš šta sam to isjetila. Okej, sasvim fair. Ništa šta da vam kažem, nastavite da gledate ovaj video da biste saznali šta je to Jeco s tetoviranjem. Moram, brate, da budem seksi za emisiju. Spreman sam da izdominiram najsitniju tetovažu na svetu. Da li ću plavi ili ću crne rukavice? Da li ću crne rukavice jer složu mi se uz dnevni outfit. Puče. Nja. Došao nam je uljez! Evo nas ovdje, Orozović je Bana. Gde si, brate moj? Nisam te očekivao. Ja sam čuo da imaju besplatne krofne i ja došao da jedem. Besplatne krofne? I ona Jelena. Jeco, nisam te pitao, mislim ja te nikad nisam lično pitao. Dakle ti ta ideja da uđeš u zadrugu? Sad mi kao skrećeš pažnju zato što počinje da boli. Šalim se. Pa skroz slučajno! Šta je bilo, si pogrešio? Od koga si dobila poziv? Ja znam inače po sebi, mislim vidjeli su me preko sestre. Ja bi to rekla, bio je poziv koji se ne odbija. Bio je poziv koji se ne odbija. Samo sekunda da govorim dečku na... Jesi rekla dečku? Uvatili smo je na delu! Eto, ekskluziva. S kim si bila najbliža u zadruzi? Sa Šopićkom, sa Đedovićem, sa Stefanom, sa Matorom, sa... Neću da pomenjem ove bivše drugarice. Zanima, jeste ti Šopićka nastavila da se družite posle zadruge? Da, iskreno... Jeste ispeglali vaše odnose koje ste imali tamo u zadruzi? Crne odnose, mi smo imali samo jednu svađu na samom početku, posle toga smo se pomirili, nikad više nismo imali nijedan sukob. Isto mislim o njoj što sam im mislila i uvek ću mislim imati pozitivno. Čubre jedno pokvareno, to mislim. Šalim se. A reci mi, kako ti se čini učešće Stefana Karića? Ivana je tebe kao napušavala kad je tu bila neka priča oko Filipa i onda samo Ivana na Karića. I Stefan i ja smo davno prije toga završili, tako da mislim da je mirniji, onako staloženiji, što se njega tiče lično, a da se ostalo komentariše jako realno. Dečko ima nekad neke ispade, malo ispade agresije, ali mislim muško je i normalno je da je tamo. A ne može. Jel se Stefan, jel ga promenila zadruga? Stefana Milošića Pandu? Ne, ja ne znam, ja sam više puta pred sam kraj zadruge 3 izjavljivala da mi je drago što me nijedne sekunde nije razočarao u tom smislu. Ljubav Jelene Pešić je ostala misterija. Jeco, da li imaš dečka? Pa ostalo je znaš zašto, ja se vodim time iskreno da, zaljubljena jesam, znaš, dešavalo se tu svašta nešto, ali nisam za to da se svaka veza onako odmah zabeleži, idemo da se javno proprati. Znaš, verovatno će to o mojoj vezi, o mom nekom izabraniku znati tik pred venčanje. Kada bi ulazila u zadrugu sada, da li bi možda dala nekome šansu da te bolje upozna? Pa ja nemam ništa protiv to, mislim ja sam uvijek dala svima šansu da mu upoznaju. Sad ja sam ti i meni ili klikne na prvu ili ne. Kada si bila u žiriju za neku zadrugoviziju, koliko se sećam, bilo je nekih vanici između tebe i Filipa Cara. Šta je bilo, je se upoznali napolju? Jesmo, izlazili smo. Ne znam za to, a? Nisam znao za to! Dobro, ništa, bilo je vanici, ja stvarno Filipa sam baš gotivila, on je tako meni super onako sa tim njegovim forama nekim.
Nikad ništa nije bilo između nas, ali ostali smo u kontaktu, super. Kakva ti je bila reakcija kad si čula da ćeš da radiš na Red televiziji? Ja. Da, to je bilo Obzirom upoznati ste da sam radila u Comtrade u firmi ozbiljnoj Da. 10 godina, odmah iz Comtrade sam otišla u zadrugu i onda sam zacrtala sebi onako da moram godinu dana posle zadruge da odmaram skroz. Obilazila sam familiju, tako izlazila sam, upoznavala nove ljude. I onda tako mic po mic, ništa, dobila sam poziv, pozvali su me i naravno sam prihvatila. I sad se trudim da onako što bolje radim taj posao. I super ti ide, mogu ti reći. Hvala. Znači, radila je jednu emisiju već sa mnom, divan je sagovornik. Posljednja rubrika se zove Molim te, objasni se! Ona je lepa devojka, ja nisam mogao da nađem ništa loše na konto nje, ali nek mi objasni neke sledeće lepe slike. Dobro. Tako da, Jelena, molim te, objasni se. Kakva je ovo slika, šta je ovo? Sram te isti bilo. Ti imaš te neke kao sad fore. Da, pa to je... Naravno, ovdje si htjela da pokažeš lepotu u prirodi. Ja sam okrenuta ka moru i kao nešto uživam. Uživanje. Kao i uvek gledam more. Ovu tajnu koja diše. Mislim da su more najmanje gledali u ovoj slici, više su gledali u kupaći. Ja sam gledala u izbora, pa dobro. No, Jeco, sljedeća slika, molim te, objasni se. Objasni ovu divotu ove slike. E pa moj drug ima, kako se to kaže, moj drug drži... Si jahala konje, Jelena? Vozila sam kočije ove. Da, ja inače konja obožavam, to je onako emotivnija bih rekla životinja. Voliš konji, voliš životinje. Volim. Čim voliš životinje, Jelena, onda molim te, objasni se. Šta je bre ovo, Jelena, molim te, samo da se podsjetimo, Jeco, ovde iskazuješ svoju ljubav prema životinjama, nikad već. Baš ti hvala. Moram se da ga zapitali malo. Ovo ti je kad smo dobili smo zadatak da glumimo kokoške beše, da? Ne znam, znači ja nisam vidio to, ja sam vidio to, niskupo sam koze, tako nešto. Ja, super si odglumila to, majka, pogotovo tu sa svojim bivšim prijateljima iz zadruge. Mislim, ovo je lepo. Vratit ću ti za sad jedan. Tek ćeš ti vidjeti, Relja. Jeco. Možda već večeras ti vratim. Već večeras? Da. Samo još jedno brzinsko, ovo je ono, kao što si ti mene, sad ja moram tebi da vratim. Blic pitanja, ono naše staro drugarsko. Koga bi spasila sa pustog ostrva, koga bi ostavila da gladuje i možda i da... Ja, nemoj tako teško. Se prepusti samom sebi. Dalila ili Dejan? Dejan. Dalila i Dejan, okej. Karić ili Janjuš? Kako si sad bezobrazno? Moram malo, znaš, Karić ili Janjuš? Stara ljubav zaborava nema. Ana Radulović ili Kendi? Ja, to si ti bezobrazno. Jo, ajde ženu, muškarac nek se snađi. Anu. Alo, Kendi, odrasto si na moru, naučit ćeš da plivaš. Da, bre. Ali Ana Radulović ili Ivana Šopić? Ja, pa Ivana Šopić. Filip Đukić ili Janjuš? Šta ti meni radi? Ti je lagano, ja mislim da ćeš... Ajde sad Janjuš. Sve će biti jaki. Kendi ili Panda? Ako se ovo snima, reći ću Panda, ali pošto se ne snima, reći ću Kendi. Maži! Si mi Panda ili Ana Radulović? A što sad ti meni praviš sad problem na poslu? Pa Ana, žene hoću da spasim. Dobro, Pando, i onako plutaš na vodi, tako da snaći ćeš se. Pink ili Red TV? Pink i Red. Pink i Red, okej. I za kraj, Karić ili Ivana Šopić? Ivana Šopić jer je žena. Spašavamo žene, to je to. Da moraš ti da sačuvaš nekog, da li bi to bio Mateja ili Milan Petković? Brzo, a mislim da ću, to je bilo veoma lako pitanje, porodice uvijek na prvom mjestu, Milanče ili te brat? Sorry, bat jebem. Zezno si me okej, da, obrato si. Naravno, Filip uvek snimi nešto na kraju, obrišem i onda sam u fazonu, ipak još jedna minijatura mala. Samo pic. Topić.
I naravno, dragi moji, svemu što je lepo, dođe kraj. Tako i u ovoj epizodi Skincraft Sveta, kuhinja je zatvorena. Odgledajte sljedeću epizodu. Nije došao kraj, ja tek danas, od danas imam najlepšu tetovažu na svetu. Tek ćeš da kreneš da se Da. Zapratite Jecu, Jelena Bežić Official. Filip Tattoo, Skincraft Tattoo i lajkujte, šerujte, subscribeujte Skincraft Svet. I dođite da se tetovirate. Tako je, ljubi vas Filip.